sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da pevamo zajedno. Danas za vas imam jednu divnu, nežnu pesmu iz Srbije, za koju je tekst napisao poznati pesnik Čika Jova Zmaj. Da li znate i druge Čikajovine pesme? Koja vam je omiljena? Pišite mi o tome dole u komentaru. Ako vam se video dopada, molim vas, klik na palac i upišite se u moju muzičku družinu klikom na dugme subscribe ili prijavi se. A do tada! Vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice! Ćao!